Naš gost Dragomir Petronijević, član gradskog veća. Kao što smo rekli, puno tema postoji, posebno nakon ovog kriznog perioda za sve nas, a to je i vanredno stanje i korona, koja, kao što i sami možemo da vidimo, nije još pobeđena. I dalje imamo slučajeve, nekako nam se čini da smo se opustili previše. Moramo da vidimo kakvi su vaši sada planovi, šta je ono što sada možete i ono što radite i šta nas može očekivati u nekom narednom periodu. Naravno, dobro jutro. Naravno, prva i osnovna tema je ekonomija. Vidite šta smo radili sa ugostiteljskim objektima, pošto postoji obavezna socijalna distanca i molim sve Beograđane da je poštujemo. Hvala svima na velikoj disciplini, požrtvovanosti našim građanima. Stvarno, 97% naših građana se pridržavalo svih mera Vlade Republike Srbije i kriznog štaba, koje su se pokazale kao dobre, jer svaka žrtva je velika. I da je jedan čovjek preminuo, stvarno velika je žrtva, ali smo stvarno, što se ono kaže, dobro prošli u odnosu na ostatak sveta. Pogledajte šta se desilo na severu Italije i u celoj Italiji, Španiji. To je moglo i kod nas, Bogu hvala, dobrim merama, velikim herojstvom naših medicinskih radnika i doktora i medicinskih sestara i volontera koji su radili u kliničkim centrima, tehničara, ljudi u kuhinji, svih stvarno ljudi koji su veliku požrtvovanost pokazali, naravno i naših sugrađana kojima veliko hvala na odgovornosti, disciplini i tome što smo još jednom pokazali kao Beograd i kao Srbija, naravno, ali kao Beograd da smo u kriznim momentima najjači i da nijedna danas... Nažalost, krize nas uvek ujedinjuju. Dobro je što nas ujedinjuju, ali trebali bi možda da ostanemo sad jedinstveni i kad izađemo iz ove krize. Ja pozitivno razmišljam, ne znam niko u svetu da li će biti drugog talasa ili neće. Ono što ja mogu kao pojedinac je svaki dan da razmišljam da ga neće biti, da pozitivno razmišljam i da se nadam i s verom u Boga da do toga ne dođe. Ali moramo biti spremni da ako do njega dođe, na tome radimo na kriznom štabu, sa novim merama, kako ćemo se boriti, dovoljno zaštitne opreme imamo, kako ćemo rasporediti i da u svakom momentu, u svakom minutu možemo da reagujemo kao što smo reagovali i pobedimo ako dođe do tog drugog talasa. Ali opet kažem, molimo se i nadamo se da do njega neće doći. Da do toga ne bi došlo, molim vas, poštujte socijalnu distancu. Ali moram da vas pitam, gospodine Petronijeviću, upravo govorimo o tome da nije još sve gotovo i da se borimo i dalje protiv korone, ali onda vidimo ozbiljno kršenje zabrane okupljanja pred Skupštinom. I sa strane vlasti, to je pristalica vlasti, i sa strane pristalica opozicije. Nekako politička kampanja je jako brzo došla i došla u onoj meri kao da korona nije postojala, ili nam se bar tako čini. Kako ćemo to da prevaziđemo? Da li je sad ovi natpisi korona se vraća zbog protesta? Da li oni mogu biti opravdani? Oko čega treba brinemo sada? Moramo da brinemo o zdravlju, moramo da brinemo o socijalnoj distanci, ali što se toga tiče, znate, neko u 21. veku ispred Skupštine Srbije uzme i premlati poslanika Srpskog parlamenta. Iscepa mu sako i napadne i ministre i tako dalje. Mislim konkretno na Boška Obradović. I stvarno, to su stvari na koje mora da se reaguje. Znate, ne možemo da dozvolimo da u sred Beograda neko napada, prebija nekoga što drugačije misli. I ja, mislim, stvarno ne znam kako bih to prokomentarisao, sem jednog ludila da vi napadnete čoveka koji može da vam bude otac i da mu iscepate sako, još ga i optužite da je nosio nož u ruci, čovjek imao ključ od Škode, svog automobila. Ne, on je doneo ovde ključ i pokazao da to nije nož, nego ključ. To su svi videli da je ključ. Ti vi kao optužite, napadnete ga s dve strane, izmaltretirate čoveka koji je krenuo na svoj posao. Pa čekajte, nemamo slobodu kretanja. Ne možemo da dođemo sa tačke A na tačku B da nas neko ne izmaltretira samo zato što drugačije mislimo. I po mom mišljenju narod se spontano okupio i pokazao svoj protest prema tome. I bez ikakvih incidenata. Ali predsjednik je izašao i rekao da se razliđuju jer to medicinski nije ispravno i postoji strah. Bori se za zdravlje naših građana i on je odgovoran. Nije
predsednik ni jednog dana u pandemiji nije hteo da izgovori ni jedno ime svojih političkih protivnika koji su ga napadali. Pa su ga napadali i Danilo koji se nije zarazio tako što je sedeo kući negde i jeo i gledao televizor, nego što je dečko izašao na teren kao i mnogo mladih ljudi i hvala im na tome. I borio se da naši najstariji sugrađani ostanu zaštićeni, da ne odu radnju, da se spakuju paketi. Ja ću vas podsjetiti da je 173.000 paketa spakovano i distribuirano za 8 dana. Ja sam bio tamo koordinator i znam ko je dolazio da radi. Neki su se pojavljivali s vremena na vreme, ne mogu da kažem, ali ti mladi momci su dolazili da rade i pitali su šta je naš posao, koji je naš zadatak, dobiju zadatak i dok ga ne završe, ne pomere se sa mesta. Samo je trebalo spakovati skoro 200.000 kutija. Kad kažem kutija, mislim da od kartona napravite kutiju i da ga zalepite selotep trakom. Pa ni to nije bio lak posao. Da ne pričamo o pakovanju proizvoda, zatvaranju i distribuiranju do opštinskih centara za socijalni rad. Stvarno, hvala svim ljudima koji su pokazali veliku požrtvovanost i borbu. I mi smo bili fokusirani da se država Srbija izbori sa ovom pandemijom. Svako ima svoj zadatak. Svi volonteri koji su došli da rade su se ponašali vrlo odgovorno i kao vojnici smo se borili dok nismo se izborili. Svako završio svoj zadatak. Naravno, na prvom mestu su to uradili zdravstveni radnici i krizni štab Vlade Republike Srbije svojim merama. Mi smo ih samo poštovali i to sproveli u delo. Sada imamo još jedan izazov, a to je ekonomija. Zato smo doneli uredbu za ugostiteljske objekte da mogu da zauzmu veće površine, da im ne bi pao promet, da bi im se promet digao, a da opet ostanemo zaštićeni. Možemo držati se distancu, ne moramo se rukovati, ne moramo da se ljubimo na ulicu, možemo da se pozdravimo, ima joj pozdrav lako, da mahnemo jednim drugima, isto je to dovoljno poštovanje. Samo da još budemo ozbiljni, da se izborimo do kraja. Vidite šta se dešava u Velikoj Britaniji i u Ruskoj Federaciji, Sjedinjenim Američkim Državama. Nekako nam se čini kada je kod nas se smanjio broj. On se jeste kod nas smanjio, nema šta nam se čini. To su egzaktni podaci. Dakle, ali kad se smanjio kod nas, čini nam se kao da je prošlo, ali nije prošlo. Da, ali mi smo stanovnici planete Zemlje. Između ostalog, jesmo mi državljani Republike Srbije, to je tačno, ali isto tačno da smo državljani, da smo stanovnici planete Zemlje, nismo stanovnici Marsa. Znači, dok se na planeti Zemlji ne pobedi ova pandemija, svi smo zajedno kao ovde, tako i u Letoniji ili u bilo kojoj drugoj zemlji, ugroženi. I moramo da se ponašamo odgovorno zbog budućnosti u kojoj želimo da živimo bez virusa i da nastavimo da razvijamo svoju ekonomiju. Smo već kod toga. Sjetite se kada je bila velika ekonomska kriza, pa smo još do 2008. su nam pričali ti veliki stručnjaci koji sada hoće po ovim šerpa revolucijama da se vrate na vlast, ta tajkunska udruženja. Pa su nam pričali da ćemo da imamo još bolji standard, da je to za nas velika šansa. Pokazali su da ne znaju. Mi znamo, imamo plan i borit ćemo se. Vidite i fond za razvoj, koliko kredita, preko 200 miliona evra. Nažalost, mi ćemo o tom fondu za razvoj, o svim tim projektima koje inače i grad Beograd, između ostalog i Srbija, svake godine negde sve više imala u budžetu novca za to. Korona je negde zaustavila situaciju, mi ćemo tek o tome se... Ali šta mi radimo sad? U ovom momentu naši veliki privrednici i privrednici i male i srednje preduzeće se javljaju u fondu za razvoj, već dobijaju novac na 1% kamate, kratkoročno na 3 godine. I dobijaju i druge projekte kao što su bili... Znači još uvek to ipak funkcionalnije stalo. Ne još uvek, nego svom snagom je i AOF i Privredna komora i grad Beograd preko Saveta za zapošljavanje kroz konsultacije s našim privrednicima. Upravo radimo na tome, jer želimo da upumpamo svež kapital u našu privredu. Onda kada je to najpotrebnije. Da je sačuvamo, jer znamo i znamo kako. Ovi su pokazali, koji sad hoće se vratiti na vlast, da ne znaju. Setite se, svi 2008. nije bila pre 100 godina. Znači, sada je 2020. Sada državu Srbiju vode ljudi koji znaju kako. I Aleksandar Vučić, i Ana Brnabić sa svojim timom, i tim grada Beograda. Izborit ćemo se da naša ekonomija preživi i da nastavimo da se razvijamo. Hvala najlepše, gospodine Petronijeviću. Pratimo situaciju i naravno shodno svim novim projektima i konkursima. Onda ćemo nekako na ovaj način i obavestiti naše sugrađane. Hvala još jedan put. Hvala vam.